Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u drugu epizodu na ovom kanalu. Pitate se zašto drugo? Pobrisao sam sve epizode Minecraft preživljavanja, zato nisu bile dobre, a sad vidite da imam screen recorder, mobizen, i danas ćemo igrati, ček da vidim šta imam od igrica. FIFA nećemo danas, ajmo Fruity Ninja Free, da tek tako da probamo. Ajde i pokreni se. Moram stišat zato ali mi se neće čut zvuk. Eto tako, reži ovo. Ajde, tako. Čekajte da mi se učita, onda reži ponovo lubenicu. I sada, ajde, idemo igrat. Ajde, 60 sekundi, go. Ajde, baci. Stvarno, prvo mi baciš bombe. Boing, boing, boing. Ne izać iz igrice, nego uć u igrice. To mi se često dešava, jako. Često. Evo tako. Samo ovo radite. Malo previše voća. Koliko mi malo fali da li svojim ovaj bombon? Evo tako. Aj, s banana, jes. To te ja pitam kako ga sad ide. To. Evo, bum. Dun. Stvarno bombe. Hva! Kako je ovo bilo dobro. Hva! Treba bi mi prestati. Ajde. Inače, ne znam stvarno. Zašto mi se povlači tu voća? Boing. Evo tako. Trik. I -10 roknem taman na kraju. O moj Bože, ajde, B. Šta mi radiš s mobizendom? Ajde. Hoće li to voće ili? Evo, prereži ovo. Ajde, znam sve. Uej! Tako i... dok ne -10. O moj Bože. Aj, iz banana koliko je bila velika. To je za velika voća, a iz banana. Pa znači, zato sam se ja čudio. Stvarno rukneš mi sve to. Ja sam mislio, ali mi ti velikih stvari davaš. Evo, tako. Evo, tako. Ajde. Ma daj, zašto je vrijeme tako kratko? Moglo bi se produžiti. Free, naravno da ti neću to kliknut. Kliknut ću X-ić, ali neću ono. Ajde da kliknemo, da prerežemo ovo tu, neću vać. Ajde, tap. Plus 60 sekundi, znači 1 minuta. Hajde! Moram što više voća presjeći. Boing. O moj Bože, koliko je ovo veliko voće da ja jedva vidim ovo kad kaže ova svinja. Ovdje tu. Boing. Čekaj. Duš. Ne mogu.
sam dobro ovo prerezao. Evo tako. A iz banana... Bombice, ne možete vi meni više ništa. Haj! Sad mi dođe ova velika voća. Boing. Evo tako. Raketa od jagoda. Kako sam dobro ovo zaviš. Čekaj. Ajde, do ozova. I... Evo tako. Tako. Koliko imamo toga? Znači, best 3, total 10. Dobro, ako takvu igru hoćeš, ovo samo je bila boca koja je pala. Šta, da li se... nije ništa. Ajde. Tap. Tako. Ajde. Stvarno, prvo mi sa strane nisam ništa odrezao. Haj. Kako je ovo bilo dobro. O, pumpkin. Roknuo sam onu kutiju i ništa nije bilo. Tako. Ovo je najbolja oštrica na svijetu. Drž. Nadam se da se vama kad dogodilo da ste izašli iz ove igrice tijekom ove runde. Ako vam se nije dogodilo, pišite u komentari. Evo tako. Nadam se da ću imati više subscribera. Nadam se. Oink. Ti ćeš meni oink. Ja ću tebi sad pokazat šta vrijedi. A glupo je što ima tajmer. Zato prije je bolje bez tajmera. Tap. Evo, znam da mi prvo idu bombe. Ne. Prvo to. Je meni mislio. Opa. I evo tako. Tako dobro je. I da hoću da ne izgubim. Ajde više voće. Boing. Evo tako. Haj. Čekaj, šta ono ovo radi? Ali ja samo ovdje moram rezati. I prerezao sam koliko? Bez 3. Ajde 4. Molim te. Ajde brže jagodice. Pomozite mi. To te ja pitam. Vidite koliko mi je malo falilo. Ajde. Pokaži se. Tako treba. Ajde, zašto to radi? Ovo je pre dobro. Stvarno nemam ništa za reći. Multiplayer. Ne. Čekajte. Probat ću igrat multiplayer sam sa sobom. O moj Bože, odmah sam bombu. Nije dok nije drugo bombu. Čekaj. Evo tako. Op. Već imam koliko? 2 smrti. 3 smrti, nemam pojma. Na 3 bi izašao iz cijele ove igre. Haj. Evo tako. Boing.
boing, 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 evo tako. Češće izlazit videi kao što sam rekao. Zato je ovo je prefora plus ne music motion. Op. Ček, zanima me da li mogu za dvije ove. Mogu sa dvije, jes. Onda ću samo ovo raditi. Evo, to se zove. To se stvarno zove prava stvar. To je bio moj mobitel, ne brinite se ništa. Evo tako. Evo tako, tako. Ovo je stvarno prefora. Obojica imamo previše. Vidjet ću ko je vinen nakon ovih 10 sekundi. A koliko smo imali? 2 minute. Nemam pojma. Ajde. Evo tako. Time is the... Evo tako. You win. I da, to je bilo to od ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ako je, slobodno ostavite like. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav.